Mi prolazimo kroz Donji Suvidov koji je etnički čist, čist Albancima. Desilo se da nekada ti njihovi, da li tinejdžeri ili ne znam ko već, daju sebi za pravo da bace nekoliko kamena na prevoz. Hvala Bogu što se to, iako se dešavalo u zadnjih par godina, nije bilo povređenih, nije bilo to u nekom vrhunsku njihove najezde prema našim đacima i meštanima. A što se ambulante tiče, obično se to dešava noću, kada se oni vraćaju iz grada i verovatno sebi daju za uspeh ako bace po koji kamen i razvijaju staklo na ambulanti. Kako je to poruka? Pa poruka je, ova sad više ide za njihove lidere, za njihovu elitu, da te svoje prestupnike da ih spreče da takve sitne probleme ne pravi, jer mislim da smo u 21. veku i da treba da poboljšavamo naše odnose, ne bili opstali ovde, ostali zajedno kao komšije. Ako ne jedni sa drugima, makar jedni pored drugih. I stvorili jedni drugima uslove da za normalan život koji je dostojan jednom čoveku u 21. veku.